Ana, hoćeš li ustati? Dobro jutro, hej! Mama, moram li? Zašto moramo opet u školu? Zato što deca moraju da idu u školu. Bar do 8. razreda se mora ići u školu. Navikni se na to. Neću o tom uopšte da razmišljam. Ja tek u 5. razredu, toliko dugo ću još morati da idem u školu. Moram da izađem iz kreveta i moram da se naviknem da ću još dugo morati da idem u školu. Ceo svoj život. Znam što ćemo raspoložiti. Pogledat ću što ima novo, što ima na Instagramu. Ana, od kad te već čekam dole, spremila sam ti doručak. Šta radiš to? Jel nisi valjda na mobilnom? Mama, evo, sad ću doći, samo gledam svoj profil Instagramu. Petra mi je nešto poslala. Jel ne, ispraznila mi se baterija, ne mogu da joj odgovorim. Ana, zar ne možeš to da gledaš kad imaš više vremena, zakasnit ćeš u školu? Prazna baterija nije razlog da se zakasni u školu, jesi li me čula? Šta sad radim? Da li mogu još brzo da ga napunim? Ne, nemam za to vremena. Znam, ponovit ću svoj mobilni bateriju u školu. Naći ću negde utičnicu gdje mogu da ubodem. Ana, gde si? Nadam se da nije stavila mobil da se puni. Evo tu sam, mama, smiri se, nisam tu radila. Mama, hvala ti što si mi sve spremila. Moram odmah da krenem, da ne bi zakasnila. Kad bi Ana morala da bira između hrane i mobilnog telefona, odlučila bi se sigurno za mobilni. Bolje je da umire od gladi nego da je bez mobilnog. Bojana, reci mi, jesi vidjela onaj snimak sa psom i tostom? Pa naravno, još od kad sam to vidjela, to je stari snimak. Ne, to je novo, to sam sada otkrila na Instagramu. Hej ljudi, hvala vam što ste me sačekali. Ana, poslao sam ti bezbroj stvari preko Instagram, da si se vidjela, nisi mi ni odgovorila. Da, Petra, ona tvrdi da snimak sa to s hlebom i životinjima, da je to nešto novo, ali nije. Da, vidjela sam, ali nisam mogla nažalost da odgovorim, jer mi se u tom trenutku ispraznila baterija. Šta se dogodilo? Tvoja baterija se ispraznila? Pa ovo nije moguće, pa to je strašno. Ljudi, smirite se, tako strašno nije, mogu ponovno da napunim mobilni. Pa dobro, ja znam što je još strašnije ako zakasnimo na čas engleskog. Good morning kids, hello everybody. Good morning, gospođo Cvetković. Jao, jao, izgleda da još uvijek spavate, samo sam čula Bojanu. Moramo da krenemo sa nastavom. Ja, skoro sam zaboravila. Gdje sam to ostavila? Jedan trenutak samo. Moram nešto na brzinu da uradim. I onda možemo da počnemo. Ana Jovanović, šta tu radiš? Hoćeš li molim te da se vratiš na svoj mjestu? Ja, šta tu radi ona? Da li će sada da puni mobili? E, šta tu radiš? Ne diraj moje noge. Hoćeš li da veš moje pertle? Ne, to ne želim. Osim toga, ti ne nosiš ni patike. Bosa si. Da, da, morali si to da primetiš, a zato imam slomljenu ruku zbog tebe. Ja, samo nastavi da pričaš gluposti, Anja. Možemo da počnemo sa nastavom. Pa ovo nije moguće. Kradeš našu struju, tek tako stavila sa mobili da se puni? Tokom časa? Da, jesam. Da je to možda problem? Mislila sam da mogu da uključim utičnicu, telefon. Ne, ne smeš to da radiš. Treba si prvo da pitaš, i to na engleskom. Šta, kako, da pitam na engleskom da li mogu svoj mobil da napunim? Hoćeš li već jednom, inače ću punjač da izvučem. Čekaj, Ana, ukucat ću to na translator. Napuniti mobilni telefon. Petra, požuri brzo, traje mi prevod odmah. Dana, 3, 2, 1, sad ću isključiti punjač. Ana, kaži, can I charge my smartphone? Please, charge. Dobro, gospođo Cvetković, can I charge my smartphone, please? Pa, u zadnjem trenutku si uspjela. Ana, bolje bi ti bilo da učiš engleski. Ali ostavit ću mobilni za sad da se puni. Imala si sreće. Joana, da mene ne bi bilo, izvukla, bi ti punjač. Hvala ti, Petra, spasila si me. Nema problema, imam toliko puno aplikacija na mom telefonu koji su mi stalno od pomoći. Ana, ja sam htjela ti pomognem, ali moj laptop nije dovoljno brza, osim toga, nastavnica bi me sigurno vidjela. Znam, Bojana, zato je bolje što mi je Petra šapnula i ona sedi pozadi. Dobro, deco, nastava je nažalost već gotova, a domaći sam već zadala. Dobro, da pogledam koliko se baterija već napunila. Jao, ne, samo 50%, to nije dovoljno, 2 sata je bio punjač uključen. Da, možda sam samo malo zakačila kabel i tako sam izvukla punjač iz utičnice. Jao, Anja, ali bolje išta nego ništa. Mogu sada provjerim šta mi je sve stiglo.
I ova generacija sa mobilnim telefonima uopšte ih ne razumem. Bolje mi je da se dobro pripremi za čas i da nauče nove reči. Ana, daj mi svoj mobil i želim da vidim šta se imaš na njemu. Kladim se da nemaš najnovije i najbolje aplikacije. U svakom slučaju ti treba aplikacija za prevođenje. A treba će ti i Navigon. Ana, da li se ljutiš? Ako aplikacija nešto košta, mislim svaka aplikacija pomalo košta, ali troškovi nisu tako veliki. Pa dobro, što se mene tiče, možda ih skineš, ali ne previše. Ne znam koliko će te koštati. Ma ne brini, ja imam 10 aplikacija na mom telefonu. Da li ima neko još neki predlog, šta je Ani sve još potrebno? Bolje pitaj što još nije potrebno. Vjerovatno ništa nije instalirala na svom telefonu. Ja imam sve aplikacije, možda vidiš. Petra, šta si mi sve to instalirala? Memorija mi je sada prepuna. Pa sad imaš sjajnu navigaciju, tako možeš mnogo vremena da uštediš. Kad želiš negdje da odeš, sve možeš da izračunaš. Zaista? Pa to je super. Onda ću biti jako brza. Da li mogu da izračunam i najbrži put od kuhinje do svoje sobe? Iskreno, ne razumem zašto ste toliko uzbuđene, pa svoje stvari nisu neophodne. Mama, kada mogu končno da počnem da jedem, toliko sam gladna. Hoću ovaj pomfri da jedem. Ema, moraš još malo da se strpiš, čekamo da dođe Ana. Ja super, uštedila sam 2 minuta ili 1,5 minut, ovim putem još nisam išla. Super je ova nova aplikacija. Ana, stigla si i nisam računala da ćeš tako brzo da dođeš. Mislila sam da ćeš tek za par minuta da dođeš. Mama, imam jednu novu aplikaciju koja meri udaljenost, zato sam tako brzo došla. Pa ne gledaš valjda u svojim mobilima dok hodaš po ulici? To ne bi smjela da radiš, tako može neko da te pregazi. A sad ću uzeti ovaj pamflet. Bilo kako bilo, možeš sada sedneš, Ana, čekamo na tebe. Stefan je kod svog druga. Ne znam da li sam sada pojem pomfrit, morat ću da proverim svoju aplikaciju koja broji unos kalorija. Šta, Ana? O čemu pričaš? Osim toga, sklanji mobilni sa stola. Aplikacija koja meri unos kalorija, pa to su gluposti. Možda pojedeš valja pomfrit. Pa dobro, sklonit ću na telefon. Nemam ništa protiv, malo pomfrita. Sigurno ću preći dozvoljenu količinu. Možda izračunaš koliko dugo će mi trebati da pojedem ovu porciju pomfrita. Jao, kako sam se najela, idem sad gore. Idem ja gore, imam toliko puno domaći. Pomoću jedne aplikacije u mom telefonu ću moći sve lepo da organizujem. Ne znam šta to Ana radi na svom telefonu. O. Ko to kuca? Tu sam ispred vrata. Dobar dan, kako vam mogu pomoći? Mogli ste pismo da ubacite u sanduče? Ne, ovo je preporučeno pismo. Morate se potpišete. Moram reći, preporučena pisma nikad nisu dobra. Preporučeno pismo? Šta li je to sad? Imam loš predosećaj. Da vidim šta tu piše. Poštovana gospođo Jovanović, račun za vaš mobilni telefon prelazi preko 500 eura. Morat ćemo vam privremeno da blokiramo vaš račun. Kako molim? Pa ovo nije moguće. Ana! S mesta silazi dole. Udaljenost od sobe do kuhinje. Ma šta će mi to? Ali ovdje još piše da moram da radim domaći. To što imaš u ruci, oduzijam ti. Mamo, o čemu pričaš? To je moj smartphone. Treba će mi. Ja mislim da je to veoma loša stvar. Šta si sve radila na njemu? Ugovor je na moje ime. Račun se odbija od mog tekućeg računa. A, možda misliš na one nove aplikacije. Petra mi je instalirala nekoliko novih aplikacija. Ana, to je koštalo preko 500 eura. Sad sam dobila pismo iz banke, blokirali su moj račun u banci. Nisi samo aplikaciju instalirala, već si neki ugovor zaključila. Ma, pa to nisam znala. Samo smo kliknuli na instaliraj. To ni Petra sigurno nije znala. Ana, trebali si prvo da pitaš. Pare ću uzeti od tvog džeparca. 500 eura od mog džeparca? Pa to će onda trajati večno, sve dok ne završim školu. Zar ne možemo nešto da se turniramo, mama? Nemam pojma. Vidimo se sljedeći put.